my god, dobro sam lika biš rodno. Killer, ja swap. Poštovima ljudi, moje ime je Stefan Ol i mi danas igramo Skywars na Surfcraftu. Ajde uđemo u neku random arenu, da bude neka dobra mapa. Jer dugo nisam snimao Minecraft, ono, uopšte ga nisam snimao, a sad mislim da mi malo bagu, ono. Zašto imam 30 FPS, ono, plašim se da mi nisam 10 FPS na 10. To mi stvarno je zelo. Pre bilo kad imao sam 15 FPS. Fuck! Ok, da se staviti skin neki drugi. Od Alexa da... Ništa ne samo da je ovo tu, zašto većina ljudi je Alex. Sad nam bi imao moj skin da bi sam. Ali stavit se da imamo 3D naočar. To je to. My life is a trap. Pussy. Ok, sad ja ne znam kako će se izgledati sa ovih kojima. Da će se napraviti jedan mač. Čisto da odem da me neko ne ubije. Ovako. Što radimo? Sad. Se plašim da ću ja ko kaže sam gledao My Gaming, ko je stavio lavu? Ne znaš da se ti piješ, Buj, ne znaš da se ti piješ, ne beži. Možete li što mi da beži, ovo je armor nema. Ću da ga jurim pola sata. Znaš šta, evo ti jednom sredim. Ne da ga uvijem. Tek šta ti gledaš? Koliko je našao šta da polazi. Nekom beži, ne znaš šta. Sam da si uzmem bolje armor, mislim da naše piše. Dođem u clean up, ovo je cheat, nije cheat. Dođem u clean up, ovo je cheat. Znam, fuck you in the pussy. Ima li neko fishing rod neko imao? Nema nigde fishinga. Niko nema nikad fishing rod. To me nervira. Idemo na super clean up. Ok, ovo je zna da se PvP-a. Niko ovi ostali bežali se od mene na kilometar. Ovo se vrh bliži ono. Beži. Šta beži mi sad, a? Gdje kako mrzim kad mi se to desi. Ma neću ti Mart, snimam. Ok, onak tim, ajde ti. Šta ne? Ajde, snimam pa da na kraju. Neće ga ruku. Drž. Neće da tim, neće. Izvini, gore. Lik dropa mač. Bravo lik. Ok, not back, ovo sam bez nešto. Ajmo, that was guy with chasing horizon. Yes, ne znam kako je to. Da ne izvinite. Pa za da neko ostavio armor. Ok, uzeti ovo. Možemo da ne da piše. Dobre, konačno. Mislim da je to. Inače znam ovo. A da. Ups, ja sam medicom. Nisam medic. Kako nekako. Ajde da zvorim nekako. Mrzim. Evo, ajde, gdje drugo? Mislim da je listo zvan. Gdje je lik? Šta li radi?
što si meni ti krio? Sad si dead, man. Što ne znam koga ti. Sad ne sem da to. Vidjet ću. Bra. Ok, lik nema ništa. Idemo, GG guys, GG. Good game. Ovo reći. Nikakvi kako se ovo dobro da pijem da nešto dobro. Ako želite što imam još kaj bar slobodno napišite u komentarima. Erik, Ketrek, taj sad ovo je mapa Mycelium. Na ovu mapi nikad ne dobim mači. Znači, ne sam se prošli gdje kad sam dobio mači. Znači, nikad. Zato ja se pripijem u 30 FPS. Šta ćeš? Takav je život, PvP-aš se u 20-30 FPS-a. Ja neću Minecraft ima standardno 40 FPS-a, mislim nema da nekako. I koristim jedan shader, obični shader. Neko malo ime. Kako ono što se na ovoj mapi dobio? Please imat ću više, ne. Nisam dva bude ovo. Tu... Ajde idemo. A to je znam. Huzuni gamer. Ne idem mislim da bi. Šta ćeš? Samo da vidim gdje što ima bolji način. A blago njemu, on ima fish rod. Nema ti jedan. Please, daj mi fishing. Idem da gubim, treba mi fishing. Meni je potreban fishing, ne gađaj se fishingom. Deca u Americi to ne rade. Ime ne rade. Nijem ja poduzim jednu ovu. Posljednja partija za danas. Sad ću da pobedim još jednu valjda. Neko da pobedim na za... Nemoj da oblik Huzuni Gamer pa je report kad piše Huzuni. Znači sigurno ima Huzuni. Sad sam dobro fishing, a nisam dobro maču. Nice. Gledaš kako se ima skin? Meni je dao duđe na sredinu. Starcraft je glup. No quiero ir con la red. Tengo que ir a buscar. Solo en el líquido. Oh my god! Oh my god! Oh my god, dobio sam lika fish rodu. Oh my god, dobio sam lika fish rodu. Oh my god. Šta gledaš? Fuck you in the pussy. Pussy bull. Ja ne volim da sam lika gurno fišnog rodom. Ovo je bio moj najbolji trenutak nikada. Kao sam slučajno.
sam izađu s ovom. Gledaj, ovo se kurči, neću na pogoditi. Baci ti, fishing. Zvoli, ajde, pa, daj. Ovo sam se ušao. Gdje mi se ušte ću da radi? Ovo je što malo čanko. Oni tamo lik žele da uzme nešto. Ovo tu ga gađa. Znači, da ga fish rodam. Ok, ne idem. Fish rodan je nula. Ok, neće. Aj, umrite ovo. Ajmo kega, neću. Aj, dođi. Vol. Dođi. On ima nema da boj, ima mislim to radilo. Ovo ćemo dati. Naprijed ću gram za fishing red. Sigurno, možda. Tako. Sada da faknem da pusti. Dobar pusti! Dobar, što pusti? Pusti. Au! Hvala me na begu pored. Mislim baš teško pusti. Bićete ovime. Ok, kaman. Učite, vi znaš. Ajaj. GG još jednom da je pobjedio. Idemo sad da završimo negdje epizodu nekom savršenom. I eto, to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali, a mi se vidimo u nekoj sljedećoj epizodi. Ako želite još ovog, možemo li skupiti lupam 5 lajka. Da to je lako, aj 5 lajka da skupimo za sljedeću epizodu Skywarsa konsole. Svidjelo? Ok, ajde. Ćao, vidimo se, pa. Možda sad, vidimo se.